Svaki slikarski atelje ima svoju dušu i toplinu, jer stvarati umetnost je nešto zaista posebno. Arhitekta i slikar Nebojša Šćekić iz Apatina, putujući kroz sećanja, vraća se u detinjstvo i studentske dane kada je počeo da stvara svoja prva dela. Danas on oživljava stare razglednice kroz slike gradova koji više nisu takvi jer ih je civilizacija prilagodila sadašnjosti. Kažu da se ljubav prema slikarstvu javlja u najranijem detinjstvu. Da li je to i kod vas bio slučaj? Pa u ranjenom detinjstvu kupovane su mi krede, bojice, te mazalice, nisu se pojavili još flomasteri. I tad su počele moje prve samostalne izložbe. Zato što sam bio sklon da crtam po zidu. Čak sam bio i 3D, ja mislim da sam i kopao. Pa onda roditelji lotke, oni nisu hteli baš da me sputavaju, mada dete prosvetni radnik. To je mač sa dve oštrice, sa odrastanje. Kad se vratimo na ove izložbe, znači, majka matematičarka i na kraju godine ostanu od vežbanki, od neiskorišteni listovi nazad koje ona iscepi i da mi da po njima šaram, slikam, crtam, koji su onda mojim odabirom završavali na vratima nekog špajza kuhinje, masne farbe u kuhinji, pošto nije bilo pločice. I tu sam se ja divio i odabrane komšnice koje su imale ukusa da ocene. To moje rano stvarala što 5-6 godina. Tako. A posle je krenula škola, učiteljica koja možda nije imala toliko sklonosti, kalikovnosti, ali prvi kritičar mog rada i likovno, ja mislim da je naš nastavnik Tatalović. Naravno i otac. On mi je dao, sećam se, prvi profil da crta. Da ne bude čika gliša, okrugla glava, pa ono što kjesne, nego profil. Nije kako, ali to znam da sam od oca. A onda je sve posle kretalo tako, sa nekom peticom iz likovnog, u kojem sam se uvek radovao, likovno, fizičko, koji sva deca. A sad, šta je bilo najčešći motiv na tim prvim izložbenim radovima? Deca obično crtaju cveće, drveće, neke leptiriće, a šta je bilo kod vas slučaj? Nisam se razlikao puno od te dece, nego što je to, samo što smo imali razumevanja da mi pruže odmah priliku za samostalne izložbe. Isto, neke kućerke iz tih kuća je vio se dim, a pored tu neka životinjka i obavezno gljiva i karakteristične ptice koje su išle na neki sever, tako to, ništa to posebno, to nije se isticalo. E sad, da pređemo u neki period srednjoškolskog doba, tada obično umetnost prelazi u drugi plan, muškarci se najčešće okreću sportu i tako nekim, da nazovemo, muškim stvarima. Kako je kod vas bio slučaj? Što se tiče sporta, ja sam najviše volio odbojku, da igram sa devojčicama. Jer mene su stavljali u fudbalu na go, i u društvu, i u školi, i ovde. Što sam bio tvrd na nogama, a i grub. A i nije mi išlo te kolektivne sportske aktivnosti. A u srednjoj školi to bi više mogao da vežem za profesora Šakića Aleksandra, koji je posle odselio za Gospić, ne znam ni da li je živ, uređivo je Zidne novine i to se zvala žurnalistička sekcija. E, tu sam ja radio, to je prvi gimnazij, ili tadašnji je 9. razred. Radio sam strip. Pravo da vam kažem, zaboravio se kako se zove moj junak
nije to puno zaživilo, možda ti zidni novina, troje, četvoro, što je rekao Aleksandar, profesor, kaže, u mnoge su ovde došle na sekciju misleći da ćemo da listamo neke modne žurnale, vidim ja. I to je u tom prvom srednje škole nekoliko tih izašlo brojeva zidni novina u kojim sam ja radio stripi. Ajde da vežemo to, jer imao sam instrumentalce. A posle u srednjoj škole, dalje upisivanjem u tehnički, arhitektonski taj smer tehničkog crtajača i maketara, tu je došlo ono 3D gde smo radili makete i ta plastičnost, skalpel, staklo, drvo, te zelzalice. I više to je kretalo se tehnički ka usmeravanju, ka nečemu što će mi biti budući poziv. Tehnički crtač. A to je više najviše ličilo na neku srednju arhitektonsku školu. I više se tu okretalo tehnici. Znači, trouglovi, šestar, telenjir, tabla. Malo je, više je bilo tehnike, manje kreativnosti. I sad, vi ste završili arhitekturu. Jesam, ali ima još jedna stvar. Ja sam je upisao. Zato što me mnogi pitaju odakle ti, otkad ti slikaš. Pa slikam od prijemnog ispita. Zato što je samo to bilo. Nije bilo matematike, ja sam sarajevski đak, na što sam ponosan na taj period 80. godina. I kad kažu u kojem si stilu muzike, književnosti, izražavanja, slikarstva, nije može biti slikarstva, nju primitiv se. To znači, Elvis G. Kurtović, zabranjeno pušenje, Džino Banana. Ta scena je odrazla i naravno Emir Kusturic i njegovi filmove. Tu je Sarajevska škola arhitekture, fakultet je onako više umetnički i Ljubljana. Dok su Zagreb, Beograd bili tehnički, inženjerski. Valjda to odraz toga podnevlja, sitnih zanata, naročito dosta interijera, koji su 80. godina bilo 350 kafića, koji su posle, nadam se da ćeš mi to pitati, dali odraz u mome tome pravcu, u arhitekturi, to je u interijeru. Bel dosta, osim rezidencijalnih objekata, radilo se na tome, na tim ugostiteljskim. Tu je ručnog crtanja 2 godine, 4 semestra, pa perspektiva, pa nacna, pa istorija umetnosti, dala okosnicu moje neke stručnosti u interijeru, a sada sve više i više u slikarstvu. Valjda to ide sa godinama i sa situacijom. Sve ti da se okrećem slikarstvu. Sada se vratimo, mislim, u te studentske dane. Koje su vam neke najlepše uspomene koje nosite od tada? Neki pečat koji i dan danas imate vezan za te studentske dane? Pa, da budemo iskreni. Studentski dani bilo gde, zato što imaš malo godina, najbolje godine, 20. godine, bilo gde da su one moraju da ti budu lepo. Ali ja sam imao sreću, ali dobro, to sam i ciljao tamo, to me i vuklo, da li bilo dugme i sve ostalo. Sarajevo. I na fakultetu je bila ta dosta ekipa slična meni iz cele Jugoslavije, plus Bosanci, Sarajlije, Hercegovci. Oni divni ljudi. Divni ljudi. Ali mislim da najveći pečat nosim, bio sam i privatno iz početka, ali posle sam otišao u studentski dom na Bjelavama. Mislim, nema boljeg pečeta i dojma nego kad je na jednom mestu projektovano je po krevetima 2.500 mladi, što muški, što ženski, a živi preko 5.000. To je bila košnica mladosti i svega i mislim, to je ko nije video ili proživeo tamno licu mesta. Ne može se ispričati i preneti. Nemo, teško može, teško. Teško to može, znači to je, em što su ti ljudi, em što je to vreme, malo para, puno života, kao i svaki student.
Kažu da je Sarajevo jako inspirativan grad i da svako vuče nešto odande i daje mu snage da radi nešto novo. Da li je tako ostavilo utisak i na vas, Sarajevo, kao inspiracija? Jeste taj način života, to je centralna Bosna. Centralna Bosna, Bosna, da li velika, da li mala. Imate zapadnu, istočnu, severnu, južnu, imate Hercegovinu. Pa Hercegovinu imate levu, pa desnu, pa srednju, Mostar i tako. Sve su to enklave i nekada i sada koje imaju svoju mikroklimu. Ali znajte da je Sarajevo jedan prestoni grad. Pa i Travnik je isto. Razumete? To su mali gradovi koji su imaju duže rezidencijalni oblik nego naše ove prestonice u okolini. Razumete? Kao što Cetinje je imalo, ne znam, ja, pre 150 godina, 13 ambasada. To je odraz neke starine kulture. Sada da se vratimo u Sarajevo, gde vezirski prestonik paša je tu stolova, ovo što gledamo u ovim serijama istorijskim, to je bilo provincija jedna velike imperije. I što je ostavilo trag. Što mi možemo da otkrijemo u našem ponašanju, imitiranju ovog, što prepoznamo u serijama, odakle nam to dolazi. Ali da ne dužimo, znači, na samoj Baščaršiji. Podeljeni su sektori po raznim zanatima, što kovačima, kojundžijama, saračima, krojačima. Tako to stari zanati koji su radili ukrase. Što za lepši život, što za praktičniji život. I čim se to gledalo, velika je konkurencija i tu se gledalo da što više dođe do oblikovanja tog predmeta ili prostora, ja mislim da odatle potiče. A još pazite, negde aneksijom Bosne dolazi austrijska škola. I tačno vam je ovako Sarajevo podeljeno tri dela, ono je u obliku kao neke vekne hleba. Jedan okrajak je baš Čaršija, oko sredine je Austro-Ugarska i drugi okrajak prema Iliđiji je novo Sarajevo. Neko Titovo Sarajevo. I u onom okrajku i u ovoj sredini imate sudar koji se kvalitetno preklapa. Civilizacija, običaja, religija. Znate što, nije živjela tu samo tri naroda, zapostavljamo četvrti. Jevreji, koji su bili veliki intelektualci, meni su bili jedna trećina profesori. Su stradali u Sarajevu, ali ostavili su odraz, to je veliki u kulturi, nauci. Da se vratimo pitanju, ja odoh široko. Pa taj pečat koji danas možemo možda da prepoznamo u vašim slikama, da li ima neke veze sa Sarajevom, da li... Pa sigurno, to Sarajevo je to ostavilo odraz, ili baš, nisam se ja baš trudio da budem vezan za 100 knjigu ili nego koliko sam morao to da ide, a živeo sam dosta na ulici, što je ostavilo odraz. Ta čaršijska škola, koju sam ja doneo u moj omiljeni Apatin da sam prohodao i išao u zabavište, što kažem, i taj to je taj pečat, ali ne mogu oko pečata u slikarstvu. Imam neku deformaciju što ćete videti sada. Ja znam i pripreme ove što radim, što slušaju slike za tematsku izložbu, o kojoj ćemo posle. Nego, gledam uvek kao i u arhitekturi, prilagođavam se kupcu prostora, objekta, tako. Tako i nekome ko će želiti sliku. Dođu u atelje i vide sliku ovo. I ne mogu, ne smem da budem samo svoj i da se držim ovoga pravca nekoga. Nego ide meni ova arhitektura starih gradova, starih razglednica jako dobro, zato što školovan da uradim tačnu matematičku perspektivu.
Ali dođu ljudi, oće moj mrtvu prirodu, vole jabuke, vole suncokret. Pa daj mi ruže crvene. Pa evo ruže crvene. Pa kad voli, jel se sviđaju? Pa to sam ja nastavio, jel se sviđaju? Pa on će to okačiti negde u prostor. I one će vidjeti negde u zidu i on će se to, neko će se diviti, neko će osuđivati, ali vlasnik tog prostora je to naručio i to želi. Ja to ne mogu da mu uskratim, isto kao kad sam radio njegov letnjikovac, dnevni boravak, vilu, kuću, rezidenciju, šta, u nečemu čem će ono živjeti. Pa zašto? Zašto da sada sudimo da li ova čaša kvadratna ili okrugla, ona ima svoju funkciju, ti više voliš višeugaonik, ja volim oblo. Svako ima svoj stil i ukus. Ali kad odem u prodavnicu, kupimo za pare ono što se nas čini zadovoljno. Jeste. Ja sad ovako, vi ste arhitekta po struci. Jedan period života, vi i dalje se bavite arhitekturom, ali da li ste bili samo arhitekta ili ste i u tom periodu slikali? Nisam stizao puno da slikam. Mnogo skromnije što mi je sada malo i žao. Zašto? Čisto zato što pored potpisa stavim i godinu. Fali mi malo tih godina sa 80 pa 90 i tako. Ti mi fali datuma. Mnogo ih imam iz 2011. 12. 13. 14. Znači što 14. Ali dobro, i arhitektura je zahtevan posao i vi ste u njemu bili izuzetno uspešni, čak ste dobijali neke nagrade za svoj rad. Ćete nam malo ispričati o tome? Pa, rekao da u arhitekturi većinom sam dominirao u izvođenju, a i projektovanju enterijera. Nekako to bi više bilo zato što dođe brže do realizacije. Sad objekat krenete od temelja, kopa se, pa nešto gradi, pa dogradi, pa stani, pa kreni, a u enterijeru vlasnik uzme taj prostor i kaže hoću da bude kafić. Njegov interes da ti bude brzo. I tu dolazi do brzine i do ovoga nekog umetničkog, ako ga ima u meni, da rešimo taj prostor po zahtevu projektnog zadatka samog investitora da ga uradi. Sa raznim zanatima. Stolarskim, keramičarskim, molerskim, električarskim. Rasveta, igra svetla, parketi, podovi. I to mi je nekako ta brzina sudaranja više tih zanata na jednom mestu, jer u interesu je da se završi što pre. I moj, i investitor. Ako projektant, uradio sam ti dosta po Srbiji, po bivšoj Jugoslaviji, čak i u Moskvi, to je, bio sam pomoćni profesor Peđi, u Gazpromu, to je stroj transgasa, gde smo pravili to rezidenciju, to su 2000, to u Moskvi sam bio 3 meseca. Radili smo taj rezidencijalni deo, gde sam ja asistirao, radio kao projektant, spušteni plafoni sa svojom ekipom iz Apatina, gipsarski radova, do MB Pivara je sada Heineken u Novom Sadu, to se radilo dugo. 4 godine sam to radio, što kažem, tu sam uradio negde oko 12 hektara interijera u podu, pola mi, pola jedna druga firma. To je sadašnja Heineken, tu u sklopu toga je i Mercator za istočnu Evropu. Motel Stork u Kuli, Srpski kulturni centar Svet Sava u Subotici, i tako, 300, 400, 500, što mali, što malo veći.
Ali osvojili ste, mislim, dobili ste neke nagrade za A svoj rad. to je za majstvo, mogu da sam u nekom većem gradu, možda bi bio i više, ali to šta će, i Zapatina je dosta, to je BB trofij, 2003. to je za Heineken pivar u Novom Sadu, za taj deo pivara je broj 1, dok je bila još mala. I dalje se bavite arhitekturom, ali u manjem obimu nego pre. Da, da, radim. Da. Radi se, potom, da. Pa imam sada tri projekta koje radim paralelno na eksterijeri. Dva stambena objekta, jedan rezidencijalni, radi se polako, nisu neke kvadrature, ali stiže se, radi se. Pa i sudski sam veštak, bankarski procenitelj. Moram. Više zanimanja. Ali najviše bi voleo da sedim ovde i da do kasno noć uz muziku sa lokalnog radija stvaram. To mi ispunjava. Da tu vidim neku starost i sve u slikanju, u mazanju. E sada, teme će dolaziti i pravci od vas koji budete želili da imate moju sliku na zidu i kažu hoću tako. Ja kao to. Samo da želim da potrefim što ti želiš. Jeste, to je baš dobro. E sad, ovde u ateljevu vi imate dosta starih razglednica od kojih vi stvarate slike. Oživljavate neko prošlo vreme i to izuzetno lepo izgleda. Kad ste počeli sa tim radom, da kažemo, oživljavanje istorije na platnu? Evo ove godine. Ove godine sam u tom pravcu pripremio se za u julu za izložbu u našoj galeriji Meander. Tema će biti stare slike i razglednice. Dominirat će tu Apatin između početkom 20. veka. Da tako otprilike kažem. Početkom 20. veka sve što sam mogao da nađem atraktivne razglednice glavne ulice opštine naših crkava, Dunava, čamaca, ribara, pokušavam da nađem u tome inspiraciju i da oslikam, prenesem to na platno. Šteta je taj period Apatina koji je možda malo potisnut da ode u zaborav. Zato što smo mi imali tada jaku industriju, imali smo i kvalitetne ljude, ovde stručnjake, izvozilo se, radilo se. Jako je dobro funkcionisao za to vreme Apatin sa domicilnim nemačkim stanovništvom. I to će biti ova izložba. Za neka druga će biti neki drugi krajevi. I ostala polovina su isto gradovi iz tog perioda, kao što je Vršac, kao što je Novi Sad, Subotica, Osijek, Prokuplje, Beograda dosta imam, evo tu je Knez Mihajlova iz 31. Negde tu naslikana je Jevrejska ulica u Banja Luci, onda Slavija iz 26. I na njoj je naslikana zateknuta situacija sa razglednice i sa fotografije. Znači, svi ti ljudi su postojali. To su ljudi koji nose ime i prezme koje mi ne znamo. Nisu zamišljeni. Nego se u tom momentu fotografisanja zatekli tu i oni su vraćeni. I taj ambijent, i ta reka, i taj objekat. Kako je tada to bilo? Mnoge ti objekti nema.
Da, evo, recimo ovde imate sliku hotela Vojvodine. Mi samo delimično sada imamo tragove hotela Vojvodine koji više ne liči na sebe, a ovde na slici izgleda predivno. Mislim... Ta slika nije još dovršena, ali neka prva faza, to je... U daljini to, vidite, to je sada banka Inteza, to je bila Gvožđar, pa šta ja znam, neke čuvene porodice, a ovo je ovde hotel Vojvodina i to je bio hotel Šefer, koji je bio, ja mislim da je to, ne, koliko mogu, monta mi je fotografija po neka bogata secesija, stilska fasada i ja mislim rekonstruisan je negde posle rata, skinuta je krov i da je dograđen još jedan sprat i modernizovan je hotel. Po meni lično možda nije trebalo to da se uradi, ovako puno bolje izgleda. Da, ali sad dobro, dobro. Sad je više na ceni, ta neka starina je, vraćamo se očuvanju tradicije, cenimo neke vrednosti. Mi smo i dobri, naš grad je dosta dobro sačuvan, glavna ulica je pod zaštitom, Zavoda za zaštitu spomenika i dobro je očuvan. Dobro. Dobro se vodi politika očuvanja Apatina i uređenja Apatina. E sad ovako, ovde ima jedna čarda, Apatinci ako vole čarde, vole Dunav, ona je nekada bila gde? To je, moja generacija to pamti, to je Adorova čarda, ja se sećam, tu smo je vodili, sok sam pio iz bočice, Adorova čarda. I ona je na spustu, kad se silazi dole prema fudbalskim terenima Mladosti, ona je bila sa leve strane, odmah ispod benta. Čak sam video smrtovnicu, ja mislim od starog Adora da je pre neki dan sin umro koji isto imao dosta godina. To je autentična stara čarda koja se, ja sjećam da je među poslednjim u našim kraju. Ove sve su mislim, novijeg datuma. Ona je ovako predratna, što je Dunav odneo. Adorova čarta. Sećam se, tu unutra su bili drveni podovi premazani naftom i taj mostić se ulazilo. Davno je to bilo. Ovom slikom ona će biti na izložbi? Da. Definitivno će se oživeti sećanje nekih Apatinaca. Pa ja mislim, Apatinci koji dolaze, koji mene posećuju ovde, štrecnu se dosta, ova moja generacija i stariji, i vidim da im je to draga slika. I ja mislim da će tu biti još... Ali dobro, to uglavnom... Jel pazi, ako su te roditelji, otac te vodio u neku... I kad te... Otac odvede u kafanu, a ti budeš mali, onda to pamtiš. Onda to ostavi traga, jel? I onda ti isto vodiš svoju decu u kafanu. A Boga mi neka idu i sama, kao moja. Da, dobro. Da li vam je neko pomagao u prikupljanju tih razglednica, fotografija koje prenosite sada na slike? Pa... Stare, pa uzeo sam iz naše biblioteke neke knjige na nemačkom, ali u opštini sam našao u arhivi, snimljene elektronski, onda tu kod našeg lokalnog fotografija to dosta kvalitetno izrađujem, ali najviše ti pomaže u taj nesretni internet. Kopam tamo pod kolekcionari, čim se pojaviti kolekcionari razglednice i dosta stare slike. Imati sajtova baš bogatih sa tim starim slikama. Odatle, uglavnom, naše lokalne iz knjiga, Kalman je, i to, imaju dve knjige dobre sa voleo bi ako neko još ima neku atraktivnu, da se vide život ili tako nešto. Da može da se prenese na glavno i da se prenosi tako. Oživi taj period. E sad, recite mi, imate porodicu, kako vaša porodica reaguje na vašu umetnost? Da li im se dopadaju slike? Da li vam daju podršku? Da li su kritičari možda vaših radova? Da. Da, oni...
oni su kompetentni. Zato što su krenuli mojim stopama i svi su glavna arhitekturi, što završeni, što masterišu, što su brucuši. I kompetentni su i uglavnom zadovoljni su i tako. Kritikuju, hvale. Pa ne samo oni, ja uzmem i narod koji nema nešto puno veze sa umetnošću. Koliko dođe, svrati u atelje ili ga ja se vratim, dođe da vidi šta radim, da opipam. Vraćam se na onu priču, ne radim za... Moje zadovoljstvo je da je neko zadovoljan. Taj kome će biti slika, to, pa onda što bi se to reklo, o slegu, opipavanje tržišta. Da, danas je tako. Sad mi recite... Da li možete da izdvojite neku sliku koju ste naslikali, koja vam je recimo najdraža, da neku koja ima neku posebnu vrednost za vas lično? Ne mogu nešto možda, ne znam, menja se to. I to bude ko Playboy, ono, hit juna, jula, avgusta i tako. Menja se. Svaka sledeća nakon ono, dosta slikam ja. I ta bude tog mjeseca, pa je onda prevode. Pa onda je nađem ja posle sazrem, pa joj nađem neke mane, pa onda pređe na neku drugu, tako. Od prilike. Istaknuli ste da radite po želji, faktički da volite da udovoljite nekome ko dođe i poželi neku sliku, ali koji je najčešći motiv koji vi lično volite da slikate? Znači, šta vi najviše volite da vidite na platnu da je izašlo iz vaše ruke? Provansu. Provansu. Znači, zrelo žito, toplo, sunce, obrisi planina, poneka bulka. Onako jake. To mi najviše odmara i odvodi neke misli. Topli krajeva. Da, ali ovdje u ateljevu ja vidim portret jedan. Portret mog starijeg sina s kojim on nije zadovoljan, ali ja sam zadovoljan sa... Evo tu je dole fotografija, to je negde u Francuskoj, ja mislim da je sliko se i meni tu nešto, on izgleda takav mutan i fotografija je dole i prema toj fotografiji sam je uradio i tako jedan čupavi glavonja mi je tu i ja sam sa tim zadovoljan, pa on i ne mora. Dobro. Koja je najčešća tehnika koju najradije i najčešće koristite? Ulje, pa uglavnom to je ulje na platnu. Ulje ne radim akril, ne radim akvarele, znači neke boje druge, samo znači uljane tradicionalne boje, puno masnoće, to je lanenog ulja, terpentina i ničega više. E sada, osim na platnu, ja prepariram šperkluču dasku, pardon, ili lesonit, ali uvek je platno. A zašto? Zato što nekad kad radim taj moj omiljeni stil ekspresionizma ili fovizma, što bi rekao moj prijatelj Aco, jedan potez špahlom, jedna tuba. Širok potez, teži potez, četkom, debel nanos, koji neće biti u ome što je Savčićka retro memori ove razglednice, da će biti tanji, skromniji nanos ulja preko platna, ali nekim mojim kad radim pejzaže, prirodu, cveće, to bude debel nanos, kao što je ova ovde slika, recimo ove ruže u čajniku. Tu je baš ono reljefno prikazan. I jako lepo izgleda, mislim, onako. Hvala.
ostavlja dubok utisak na onoga koji bi posmatra. To mi mnogo znači. E, ovako, ja bi sad polako privodila naš razgovor kraju, ali hoću da vidim kakvi su vam planovi za budućnost. Znači, pripremate izložbu. Da. Sem izložbe? Sem izložbe, znači, kad prođe ova izložba, onda neka druga, pa posle, pa slikanje, pa negde gde me budu tražili, imam poziva, čak ovaj bratsko nevesinje je poslalo poruku da to pređe ta tamo, zato što je ima postavljene slike na, na sajtu. E, to, ali sigurno će ova izložba, zato što je vezano za vojvođanske gradove iz ove ravnice do Beograda većino, naći još na nekoliko mesta, bit će izložena. A sledeća, vidjet ću sada od ove izložbe opet šta mi budu rekli sugrađani, šta im se sviđa, koja, pa ćemo onda. Ovo, ići sa debljim nanosom u nekom drugom pravcu, neke druge krajeve. Opet slikati ono što narod voli. Znači, sve se svodi na to, dobro. Pa šta da? Pa ne, ovo, jeste, ako budem sada sliko samo da meni bude lepo, šta ću, moram da podelim sa još nekim. Pa ne može to biti sa svima, ovaj, da svi budu zadovoljni, ne bi ni valjalo, zato što se ruku se radi, što je to je umetnost. Kao i u modi, kao u automobilima, kao u garderobi, svi se razlikujemo, imamo se neke svoje pravce, mi svako od nas nosi neki deo umetnosti u sebi, koje nismo više ili manje svesni. I sad još da vas pitam za kraj, recimo sugrađani koji su zainteresovani da dođu da pogledaju šta radite, da li mogu da vam se obrate da dođu u atelje? Apsolutno, apsolutno. Dolaze, dolaze uglavnom za svoj prostor ili što najviše za svadbe. Za svadbe, da, kažu hoću da ostane nešto. Ako im dam kovertu, to će potrošiti na nekom medenom mesecu, ovako hoću da mi... Od mene ostane to dobro, toliko, tako, izvolite, nosite tako. I vidim ti maladenci, su zadovoljni, prepoznaju me, mašu. Što je meni izvit, opet sad svatice. Sad ovako, razgovarali smo, znači, od detinjstva preko studentskih dana do sad nekog, da kažem, zrelog doba, proživali ste puno, da li možete da onako izvučete neki zaključak, da date poruku nekim mladim ljudima koji bi možda pokušali, imaju tu umetničku crtu u sebi, ali možda nemaju hrabrosti, možda nemaju snage, možda nemaju nekoga ko će ih potaknuti da krenu da rade, da stvaraju, da se malo afirmišu? Ma nema tu neko da bi oni sad trebali imati hrabrost, snagu, ne znam, bitno je volja da želiš, kao i sve. Kao i za fudbal i za to. Ja sam voleo da igram fudbal, ali nisu mi išle noge. Ali da sam možda puno trenirao, bio bi bolji. E tako, isto treba, znači, razvijati motoriku. Ja najviše apelujem na roditelje, da maloj deci kupuju bojice i papira i da škrabaju i da šaraju. I dokle god roditelji mogu da ih uče, da ne pređu njihov, bo kad počnu deca da slikaju bolje, ne crtaju bolje nego roditelji, onda treba da straže stručno lice koje će da nastavi. Jel zašto? Pa to je zanat. I ne mora da zna, i to je ono ručni rad. Kompjuter im uvek ostaje. Ali pravite, roditelji, pravite izložbe od radova svoje dece, nekada možda će vam biti zahvalno. U redu. Puno vam hvala na ovom razgovoru i želim vam da izložba bude uspešna, iako ne sumnjam da će biti, i da u narednom periodu bude što više izložbi i što više vaših slika. Da mogu sugrađane i svi ostali da uživaju u vašim radovima. Vanja, puno ti hvala.